Ali on je jedini ministar zdravlja. To je tačno, ali zašto? Ranije se nije govorilo o tome da ministri idu da se operišu zato što nemaju poverenja u zdravstveni sistem u Srbiji, nego je to bilo naprosto normalno. Svaki čovek odlučuje o tome da li će ili neće. A s druge strane, nije išao na teret fonda zdravstva, nije koštao ovu državu niti poreske obveznike. On je sam platio sve troškove. Da, to je jasno, ali čini se da je ceo fokus stavljen na tu stvar. Dakle, ako ministar zdravlja nema poverenje u svoje zdravstvo, kako ga može imati bilo ko drugi? A bilo ko drugi nema svoj novac da ode od sopstvenih para da se operiše. I dalje je to neka poruka koja prosto, koliko god je sa jedne strane to privatna stvar i naravno da će svako ko ima novac da uradi najbolje za sebe, da u ovom slučaju ne važe ista pravila kao za bilo kog drugog čoveka ili bilo kog drugog ministra. Ali isto neki bolesni građani dobiju privilegiju da im fond za zdravstvo plati lečenje u inostranstvu. Isto zato što neke stvari ili ne mogu da se obave u Srbiji ili zato što se proceni da bi se mnogo bolje obavile napolju. Ja mislim, nisam ja ni portparol ni ministra ni ministarstva, niti sam preterano upućena u stanje u srpskom zdravstvu. Znam da koliko para toliko muzike, da mi bi želeli da imamo i nemačke puteve i švedski standard, pa i evropsko zdravstvo, ali nažalost nemamo. To je tako. Da li je on za to kriv? Pa ne bih rekla. On je zatekao jedno katastrofalno stanje. Kao što je preuzeo odgovornost 2002. godine, tako će i sam odlučiti da li će nastaviti to da radi ili ne. Ali ovo doživljavam kao još jednu... Hoće sam odlučiti ili... Pa sam će, naravno, to je lično odluka. Znači, ovo što se pojavilo u medijima da je već odlučio da da ostavku, je to tačno ili nije? Ne znam o tome, ja sam to pročitala baš kao i vi, a nisam proveravala, ne bih ga baš sad uznemiravala da pitam hoćete li vi sad podneti ostavku. Baš kao što je ta velika kampanja bila protiv vakcina, najpre zašto ih nemamo, evo kasnimo, svi su ih nabavili, onda kad ih dobijemo, onda imate kampanju nemojte primati vakcine, to su neispitane, počećete da svetlite u mraku kad primite vakcinu i tako dalje. Pa sad, hajte da nekako napravimo ravnotežu. Dakle, što se G17 plus, sad vas pitam kao potpredsjednika stranke, vi od njega to nećete tražiti? Ne, naravno. Vi njemu nećete reći, mi mislimo da bi bilo dobro... Ne, naravno. Zbog javnosti, zbog svega što se desilo, bilo bi dobro da... Pa ja tu javnost čitam kao pritisak kroz par tabloida. Ne bih rekla da baš javnost tako 100%... Pa evo je javnost, evo je sada javnost koja nije tabloid. Znam, ali ako ste gledali jednu emisiju, neću pominjati televiziju, pa i sama voditeljka bila iznenađena istraživanjem javnog mnjenja gde je javnost rekla da on ima pravo da se leči gde hoće. A pogotovo zato što ne košta ništa. Sam je sve to platio. Dobro, tu, dakle, ne vidite ništa nemoralno, nečasno. Jer vidite nešto nečasno i nemoralno i nepošteno u tom medijskom smislu? Vidim, zato što je to sve vezano sa politikom. Vidim kao politički pritisak i kao političku hajku koja na njega traje već duže vreme. Nije samo on, povremeno se promene uloge, ali on je uglavnom zbog dužine mandata, a ne zbog onoga što je učinio u zdravstvu. A ko to naručuje? Ne znam, verujte. Toliko ima valjda pretendenata na mesto ministra zdravstva, pa ćemo vidjeti. Imate taj utisak da su mediji kontrolisani, da više nema slobodnih medija? Ne govorim generalno o svim medijima. Ne. Govorim o 2-3 tabloida samo koji imaju te kampanje, isto kao i protiv vakcina, tako da sljedeći put će biti još nešto drugo, ali me čudi da kad recimo zbog lekarske greške umre jedno dete, mala Anja Grahovac i tako, ta kampanja traje vrlo kratko, znate, to pročitate 1 ili 2 broja, ne ide se dalje gde se završilo to, da li se uopšte završilo. Tako da naprosto vidim politiku u svemu, vidim je i u ovome. Da sam ja mogla recimo da biram da li ću ovde biti klasično operisana ili ću otići negde na tu laparoskopsku operaciju, pa svakako bih izabrala i zbog bržeg oporavka i zbog manjeg rizika laparoskopsku. Ali nema nikog ko ne bi to izabrao. A zašto se to pravo njemu uskraćuje? Ali malo je ljudi koji imaju pare da to urade, a pritom nije isto. Da li ste to vi ili to ministar zdravlja? Zašto se njemu to pravo izbora uskraćuje? Zato što je ministar zdravlja. Pa pre svega je pacijent. Ali zašto u Srbiji nema laparoskopske operacije diskus hernije? Zbog čega? Pa zašto bih ja to znala? Pa dobro, ali ministar mora da zna. Ali taj ministar to mora da zna. Pitaćete ministra. Pa dobro, ne pitam vas. Mislim, kažem ovako, prosto je problem osnovni što su očigledno naše zdravstvo je neuslovno. I to je problem. To je problem. I ko je kriv za to? Mislim, onaj ko je zatekao 2002. lošu situaciju, po 2002. do dan danas, valjda se nešto još neko vreme proteklo ili nije. Tako da mi se čini, vi ste s jedne strane potpuno u pravu, a to je da se ljudi možda, mislim, i slažu s tim.
Zbog toga što ovde ne postoji nekog javnog mnjenja uopšte. Ovde zaista ljudi to prate na osnovu nekog skandala u novinama, razljute se, vi odete na pijac, čujete da ljudi komentarišu, taksista će nešto da vam kaže, sutra će neko nekoga da upuca na parkingu nekom, onda će to biti tema bez ikakvih posljedica. Tako da u tom smislu moral u politici, pre svega, ljudi ne zahtevaju. Niko neće sada da zahteva da napravi možda demonstracije i da kaže menjamo ministra zdravstva. Ne samo zbog toga, zbog 1000 drugih afera, skandala. Uopšte ne pričam o vakcinama, ja sam se vakcinisala. Znači, mene ne zanima uopšte ta tabloid kampanja. Ne govorim o tome. Nego govorim samo o tome da ne postoji nikakva posljedica bilo kakvog medijskog događaja, pa čak i političkog skandala, pa čak i nekog svog, ajde da kažemo i ljudskog skandala. Ne postoji. To traje nekoliko dana, nedelju dana, u zavisnosti čija interesna grupa je pokrenula temu i ljudi dalje ne traže da čuju šta je dalje bilo. Niko neće za nedelju dana pitati, evo ga, ovaj dalje je ministar. Prema tome, što onda daje ostavku? A kad idem sad na drugu temu. Ako stvari stoje tako i ako ovo što kaže Biljana da se zapravo ništa neće desiti i da niko više neće demonstrirati ni zbog čega i da ne postoji uopšte ta energija, vi ste napisali to da tih 1 milion potpisa ne mogu biti dovoljno ako to nema nekakvog dodatnog pritiska kroz demonstracije i kroz medije, a Tomislav Nikolić kaže da i koristi evo ovaj termin, da ako je vlast to časna, da bi morala da raspiše izbore. Da. Je li to tačno? Šta je pitanje? Je li tačno da li je nečasno to što Tomislav Nikolić govori da bi časna vlast raspisala izbore ili je nečasna vlast koja ne raspisuje izbore u okolnostima kad ne valja ništa? Pa vidite, vlada pada u parlamentu. Ako u parlamentu ima većinu, vlada ostaje. Na nju može se vršiti pritisak preko javnosti, preko medija, demonstracijama da ona eventualno podnese ostavku ili da se raspišu novi izbori. Ali, sa druge strane, ako vi toga nemate, ako imate samo tih 1 milion potpisa, onda se postavlja pitanje da li vam je to dovoljno, plus priča o tome kako je velika kriza, kako narod loše živi, kako treba da idemo ponovo na izbore. Ako već razmišljamo o moralu u politici, onda treba imati u vidu da upravo lider te stranke ovih dana, kako čitam u štampi, kupuje novi stan od 400.000 evra. Dakle, poslije se pitanje, sad kažete da je kriza i da po toga vlada mora podnese ostavku, a vi sada imate pare da kupite tako veliki i skup stan. Dakle, Tomislav Nikolić je objasnio da je prodao jedan stan, da je uzeo kredit, ali svejedno. Znači, to je također jedan kontekst koji je potpuno drugačiji. Onda prosto gubite i to moralno pravo da nekoga prozivate da je nečastan ili da nemoralan. A ima li nečega nemoralnog, nečasnog, nefer, kako god, u tome to što vi govorite, da vi znate gde se raspisuju izbori i da znate kako ide ali da vi nećete to, nego hoćete da mašete sa nekakvim 1 milion potpisa? Pa dobro, to je sastavni deo političke borbe. Dakle, on je prosto demonstrirao da može da skupi 1 milion potpisa, da može da ima jednu masu iza sebe, da ti izborni uspesi na lokalnim izborima nisu slučajni. Dakle, to je sa svim u redu. Ali jedna stvar je ono što stranke zahtevaju, a druga stvar je ono što je u okviru pravnog sistema moguće, u okviru ustavnog sistema moguće, a treća stvar je ono što je časno ili moralno. Dakle, to su ipak 3 različite stvari. Ali recimo, ako je na tom trećem nivou ono što je časno, da je taj treći nivo realnost. Pa ako je realnost ovakva kakva jeste, je li ovo moment za izbor ili ne? Ako razgovaramo pošteno. Znači, svaki dan će neko reći da je skandalozno, da nema nikakve nade i tako dalje. A da li pošteno reći izbori bi sve rešili? Ne, čekajte ovako. Izbori imaju smisla onda kada se ponude nekakvi programi. Dakle, kada ja sad razmišljam kao... Evo, pitam vas najkonkretnije. Da li vi mislite da u ovom času treba da se raspišu izbori i da bi to bio boljitak za Srbiju? Da li nešto treba ili ne, onda prosto moram tako da odgovorim.
izbore ima smisla raspisati onda kada će izbori nešto da odluče. O čemu će da odluče ovi izbori? Da li vi znate, da li iko zna kakav je plan, kakav je program Napredne stranke, koja je najveća opozicijna stranka za izlazak iz ekonomske krize? Da li iko zna da kaže bilo što u vezi toga? Dakle, izbori ne mogu samo biti zbog toga da bi otišla jedna garnitura, došla druga garnitura. Ako govorimo o vanrednim izborima, kad govorimo o redovnim izborima, oni moraju da budu onda kada je to